A prošle godine negdje u oktobru mi smo sa ovim mladim, talentovanim i dobrim studentom već razgovarali o tome kako je on se pripremao za odlazak prvi put u Ameriku. A šta ga sada očekuje i šta je sada uradio, reći će nam moj današnji gost, a to je Jovan Soldatović. Jovane, dobro jutro i Dobro dobrodošao jutro. ponovo u jutarnji Hvala. program Televizije Šabac. Kao što sam rekao, ti si već bio u našoj emisiji, čini mi se, kao što sam već rekao, u oktobru prošle godine kada smo pričali o prvom putu tvom u Ameriku, nešto kasnije o tome, a sada je ono što je najinteresantnije jeste da si ti juče diplomirao na visokotehnološkoj školi u Šapcu, Tako je li je, tako? tako je. Juče sam dobio moju diplomu i završio konačno moj fakultet. Tako je, koji smer i... Informacijne tehnologije. Dobio sam zvanje strukovnog inženjera informatike i elektrotehnike, tako da zvanično sam juče postao strukovni inženjer. Strukovni inženjer, koji je prosek? 9,36 je, mislim da na diplomu sam dobio 10, znači moj diplomski rad je bio 10, ali prosek je bio 9,36. Jesi ti zadovoljna sa tim prosekom? Pa moglo je bolje, ali jesam, jesam. Mislim da je to prosek koji iskače van onog normalnog nekog. Mislim da sam zadovoljan sa svojim ocenama. Nisam imao neke loše ocene, imao sam uglavnom sve desetke, imao sam ti par devetke koji su mi oborili prosek, ali Šta je bilo na diplomskom, koji rad bio u dobro. pitanju? Zaštita mreže na Linux sistemima, veoma opširna tema. Imao sam dobrog mentora, tako da sam uspeo da spojim to sve u jednu lepu temu i da napravimo lep rad koji je zadovoljavajući. Dobio sam desetku juče. E sad, tvoj odlazak u Ameriku prvi put je bilo u okviru programa Radi i putuj u Jeste, Ameriku. To je bilo jeste. 2002. 2013. godine, je li tako? 2012. 2012. 2013. Jeste, jeste, to je E bilo sad, baš blizu. ispriči nam malo o tome kako je to bilo, nismo se videli posle toga, Nije. kako je protekao taj prvi tvoj odlazak Pa u bilo je Ameriku? super, bilo je super, bilo je baš zanimljivo. Drugi put je bilo malo bolje nego prvi put, zato što nisam imao toliko ono pitanja šta će biti, šta će. Ja sam već bio upoznan sa temom, ali bilo je mnogo, mnogo više bilo prijatelja. Ja sam stekao drugi put, ja sam bio ono okružen sa ljudima koji su baš hteli da ostanu tu i da mi pokažu kako bi trebalo da se ponašam već u Americi kada dolazim već drugi put i ako bi želeo da nastavim tamo moju neku budućnost, znači ako bi teo da ostanem. I onda sam stekao pa upoznao sam par senatora tamo koji su ono pomogli mi tokom sticanja novih kontakta za posao i mislim da je drugi put bio mnogo uspešniji za mene. Naravno, neko iskustvo koje do sad nisam imao, kao što sam rekao prošli put, radio sam kao kuvar i bilo je baš ono zabavno. Imao sam par prijatelja sa Jamajke, tu su bili naravno Makedonci kao i uvek i bilo je veoma zabavno. Cijelo leto provedete na jednom novom okruženju i nešto novo, tako da je bilo okej. Hoćeš nam posjeti gdje si bio, u kom si U gradu bio? Grand Marais, Minnesota, to je na samom severu Amerike, na jezeru Superior i bilo je veoma hladno tokom leta, samo Dobro ću ti gledaj. to ću da kažem, tako da je bilo veoma, veoma hladno. Sad, tebi je izašla i rubrika u glasu Podrinja, mladi Šapčani koji su Jeste, videli jeste, svet. koji su videli. Kako izgleda to iz ugla mladih Šapčana koji su videli svet? Pa izgleda super, evo sad baš pre 7 dana otišao jedan moj prijatelj, moj komšija, odnosno, otišao je u Ameriku i on je otišao na isti program i prezadovoljan je i radom i tamo i on je isto na nekom jezeru i smrzava se trenutno dok se mi ovde lepo sunčamo i dok nam je lepo vreme. Međutim, on kaže da je za njega to nešto novo iskustvo jer je i on je isto moje godište, išli smo zajedno u osnovnu školu i potpuno nešto novo što nije do sad video i što neće moći da vidi ovde. I mislim da je to nešto što svako treba da proba i doživi. Ako Ako naravno ima je priliku mogućnosti, i ako to, ako je ako mogućnosti, mogućnost. naravno. E sad, ono što je zanimljivo i što je najbitnije o svemu ovome, jeste sad po završetku škole, što je najbitnije, naći posao, je li Jeste, tako? A ti jeste. si već uspeo da se, Pa imao sam. da imaš ponudu, tako, da program Jeste. internship sa stručna praksa u Americi. Jeste. Objasni nam o čemu se tačno radi i Pa šta ćeš ti tačno raditi. kada završite fakultet u Amerika kao i druge zemlje, kao što su Engleska ili neke druge, vam nude naravno neku stručnu praksu, neke su stručne prakse plaćene, neke nisu. U Americi imaju dosta firmi, pogotovo za ovaj za smer za IT, a pogotovo programiranje, ukoliko imate iskustva pre, znači ako ste radili tako nešto, oni vam ponude neku vrstu posla koji je plaćen i vi idete na godinu dana ili otprilike 18 meseci gde stičete tu praksu i imate plaćen naravno posao, smeštaj i sve to i oni vam bukvalno pružaju neko iskustvo da radite u firmi koja ima preko 40 zaposlenih, da radite negde gde je
gde ste okruženi stalnim tim, da kažemo, rokovima, da morate da završite nešto na vreme, tako da ovo bi bilo jedno divno iskustvo za mene, jer prvo u Americi je firma, ogromna je Koja je firma, firma u pitanju? Šta bi tačno radio? Genesis Media, ja bi bio tamo programer za web sajtove, znači za web aplikacije, PHP inače, to je ono što ja radim, inače to što volim. Ono što je dobra stvar u svemu ovome, ta firma nije neka sad ono srednjerazredna firma, ta firma je ogromna, ima je preko 60 zaposlenih, oni prave sajtove za firme kao što su Ferrari, General Motors i tako dalje, tako da je to velika i veoma, ajde da kažemo, prihvaćena firma u Americi, znači već je poznata, ima neke svoje reference, tako da kad bi posle dodao posle tih godina dana koliko ću raditi za njih u moj CV tu firmu, mislim da bi imao veće šanse da dobiju negde posao, ili kada bi otvarao neku svoju firmu, kada neko vidi da sam radio tu, onda je to već nešto. Da li imaš ambiciju možda da ostaneš u Americi, ukoliko ti se ukaže naravno prilika da po završetku tog Pa, pripravničkog, je li tako, iskreno, da. nekog probnog rada u toj firmi godinu dana, ako ti se ukaže prilika, jel bi voleo da ostaneš tamo ili da se vratiš u Srbiju, da svoje znanje koje si stekao u inostranstvu preneseš ovde na... Pa iskreno, možda bi čak voleo da ostanem, ali ne toliko da ostanem u smislu sad da živim tamo trajno, zato što jednostavno ja sam Ameriku upoznao na neki način rada. I za život pi jeste i nije mi se svidjelo, ima svojih mana, ima svojih prednosti, naravno, lep je to život, imate sve što poželite, znači, zato što jednostavno radite, zato i u stanju ste da platite sve to, to je sve okej, okay, ali jednostavno ima pa dosta lepših zemalja za život, koje, znači, nek van posla kao što su Kanada. Sad sam trenutno dobio sam ponudu da pare iz Kanade posle ovoga, da idem tamo da živim. To mi se mnogo više sviđa nego Amerika, pošto sa kanadskim državljanstvom, oni mi nude državljanstvo, mogu da odem u Ameriku kada god hoću. Tako da mislim da je Amerika okej što se tiče posla i da odete tamo i da vidite sve to, ali za život mislim da meni lično se ne. Okej su par gradova koji ono, naravno New York, ono sve to da vidite, ali posle mjesec dana jednostavno do sad i to nije onda više to. Ali definitivno je jedna od onih zemalja u kojoj bi želeli da živite da nije Srbija. Što vi kažete, voleo bih u nekom trenutku da se vratim u Srbiju, da prenesem znanje na ove na mlađe generacije kako bi oni otišli, stekli iskustvo i vratili se ovde. Dosta ljudi stariji pričaju kako bi mladi trebali da ostaju ovde, da jednostavno lepo je ostati ovde i širiti svoje Ukoliko znanje, imaš mogućnosti da se baviš svojim poslom, ukoliko tako? imaš mogućnosti, a ja ovde mogućnosti nemam zato što u Srbiji još nije toliko razvijena i te tehnologija, a naravno vratit ću se i naravno pružit ću svoje znanje i svoje iskustvo ovde, ali naravno kada steknem to iskustvo i to znanje tamo, zato što bih voleo to da prenesem ovde. I sad, pored toga što bi volao, naravno, da se vratiš da preneseš svoje znanje na mlađe generacije, šta je ono, gde ti sebe vidiš u nekoj budućnosti, šta bi ono što bi ti voleo da radiš? Ajde, kažemo, da li to možda i u Kanadi, da li Pa, to u Americi, da da. te put bude naveo, naravno, ili ukoliko se vratiš ovde, šta je ono Pa, što bi ti iskreno, voleo da bi neko, da radiš na nekom fakultetu ili bi neka, tu neku svoju firmu voleo da otvoriš? ja se već nekako i bavim time što bih voleo da radim od kuće privatne projekte. Evo, sad baš završavamo jedan veliki projekat sa Italijanima i Švajcarcima, tako da pravimo te aplikacije i imam par kolega koji mi pomažu u tome, koji su veoma stručni. Neki su njih stariji, naravno ljudi koji već rade to godinama, neki su moje godište koje sam ja uveo u to. Mislim, pokazao im s kime mogu da rade i oni mi pomažu i naravno to su veoma plaćeni poslovi. Radi se naravno sa strane, ali i iz Srbije radi, što je bitno. I ja se time već nekako i bavim, to je ono što volim da radim, da sam tu, da jednostavno ovaj posao se radi od kući, ne morate nigde da budete u kancelariji ili tako nešto. I time se bavim. Naravno, voleo bih nekada sam zamišljao da budem da bih teo da postane nekad profesor i da prenesem to znanje na neki drugačiji način nego što su neki profesori prenosili meni. Bilo je stvarno izuzetnih predavanja, izuzetnih praktičnih radova gde su profesori pokazali tačno šta treba da naučiš i kako da naučiš. Bilo je nekih predavanja gde nisi mogao da naučiš to što si teo. Jednostavno, ja bih teo da prenesem ovo znanje na drugačiji neki način, na novi način, kako sam naučio u Americi, tako da
mislim da bi to voleo da Savremeni radim pored način, ovog. naravno, naravno. E sad, bez obzira na to, ono što je jako bitno, to jeste i sam, naravno, i smjer i škola u kojoj si ti Da. završio, visokotehnološka, smjer informacijona Informacijne tehnologije. tehnologija, pretpostavljam da i su i oni dovoljno, dosta zaslužni za Jesu, to jesu. što si ti, eto, uspeo da ne završiš školu sa ovako visokim prosekom i da ti se pruži prilika, evo, da po drugi ili treći put odeš u Ameriku, da nađeš posao, da se usavršavaš, da tako kažem. Jesu, pa ja bih teo stvarno da se zahvalim i profesorima i samoj školi zato što je, mislim da je visoka tehnološka nešto novo u Srbiji što ja do sad nisam video. Pored fona, pored svega toga, mislim da je to sasvim nešto novo. Prvo, ja mislim da je dekan Visoke tehnološke škole jedini čovjek koga sam ja upoznao da se toliko trudi, da toliko ima strasti prema toj školi, da unosi jednostavno tu energiju pozitivnu, da tu školu hoće da proširi što više. Svake godine, znači ja sam tamo već 3 godine, svake godine nešto novo bilo, svake godine neki novi smjer, neka nova priča, nešto novo se radi. Tako da je to nešto sasvim super i okej za takvu neku primjer škole što ne vidite u ostalim školama. Smatraš da, da iz škole u Šapcu, bez Da, obzira što nije u fakultetu, nisu neki univerziteti, da nisu, kažemo, da. da može da se dovoljno Može da stekne se znanje? dovolja. Ja mislim, ja preporučujem svakome ko želi da se bavi informacijom tehnologijom, ko želi da se bavi bilo čime što je vezano za računarstvo ili elektrotehniku, ko, ajde da kažemo, nije u mogućnosti da ide da studira u Beogradu ili Novom Sadu, može da upiše visoku tehnološku bez ikakvog problema i ako želi da stekne to znanje, on će ga steći tamo. Zato što jednostavno profesori su tu da ti pomognu u tome, pružit će ti to neko znanje, ali jednostavno moraš i ti kao student se potrudiš da bi naučio to bez obzira na obaveze sa strane, da uneseš i ti neku energiju, to je da pitaš i sam kada ti nešto nije jasno. Dosta puta sam bio na predavanjima gde su profesori imali neku interaktivnost sa studentom i to je zanimljivo gledati, jer nekada i student ima svoje mišljenje, nekada i student u pravu i onda se to je zanimljivo gledati kako se profesor i student ne raspravljaju, ali jedan drugome pokazuju da je jedan Nadmudruju drugom se. da. I tako da je to zanimljivo ali to nije više svađa, to je jednostavno na intelektualnom nivou dokazivanje što je super za fakultet, zato što jednostavno to je lepo gledati kada vidite dva čovjeka kako raspravljaju o nečemu što je na višem nivou, a ne ono kolika je cena, ajde da se cenkamo. Jesi ti imao takvih nekih Imao iskustva? sam dosta, tako Imao da si. imao sam dosta i zbog nekih čak i žalim jer nekad nisam bio u pravu, ali bilo je nekad kada sam u pravu, pa opet okej, lepo se završilo i super. Što najbitnije, Što najbitnije. najbitnije po tebi. Evo sad još, evo možemo da kažem pred kraj ovog razgovora, ono što je jako bitno jeste je da je Visoka tehnološka škola ubacila i dva nova smera, je li Jeste, tako? ubacili su opet sad 2 nova smjera i prošle godine takođe bilo 2 nova. Sada su to gastronomija i ekonomija. Mislim da je gastronomija sasvim nešto super, jer vidio sam da ima dosta kuvara u Šavcu, onog koji su završili srednju ekonomsku, ja mislim i hteli bi da nastave. Sada počinje, mislim, gradnje na visokotehnološkoj za tu novu kuhinju i mislim da će to biti sasvim neki atraktivan smer koji će da pruža dalje. Takođe, ekonomija, čista ekonomija, što je veoma popularan smer, pogotovo za ove koji se bave financijom i sa ekonomijom, da tako nešto upišu, da je to okej, pogotovo devojke koje hoće da rade u računovodstvu, knjigovodstvu, tako nešto. Ovaj smer je savršen za njih, jer je to bukvalno čista ekonomija, dobiju zvanje strukovnog inženjera ekonomije, tako da mislim da je Možemo to reći da su visokotehnološke škole za svakoga po nešto, dosta svakoga, da. različitih smerova, različite profile ljudi. Sad kad smo kod astronomije, to ti si bio u Americi i bio si kuvar. Da, Sad da. opet kad se vratiš, možeš opet da, Mogu opet da možda pišem možeš i to gastronomiju. da Da. upišeš i gastronomiju. Kada putuješ za Ameriku, kakvi su ti Da. planovi, kada sve to kreće? Pa ja mislim da bi 28. jula, pošto mi je tad ugovor počinje, mislim da bi tad otprilike u tom periodu trebalo da krenem. Međutim, još to ništa nije sigurno oko datuma, mislim, zato što jednostavno datum je se kod mene varijabilan ili uvek ima nešto drugo iskoči. Kao što rekao, evo sad ovo za Kanadu je iskočilo pre nedelju dana. I onda sam sad, evo, da li sutra ili preko sutra bi trebalo da idem u Beč u kanadsku ambasadu da vidim to za papire kako da sredim, tako da možda mesto Amerike odem u Kanadu, možda odem prvo u Ameriku pa vidjet ćemo šta prvo iskače. Svakako očekujete, da kažemo, radno leto, Jeste, da. ali svakako zanimljivo, jer Zanimljivo, jel da. ideš van granica naše zemlje, ideš da se usavršavaš i da nam doneseš neke nove utiske i neke nove lepe, što stekneš na tamo znanje, da preneseš ovde, pa da dođeš opet u našu emisiju i da Jeste. nam kažeš kako je bilo.
hoću. Hvala puno Jovane Hvala što si vama. izdvojio vreme i došao na našu emisiju. Čuli ste poštovani gledalci, Ivan Sandatović opet ide put Amerike, možda i u Kanadu, još uvek se ne zna. Saznaćemo uskoro pa ćemo vam naravno preneti gde ga je put naneo. Završio je visoku tehnološku školu na smeru informacione tehnologije sa visokim prosekom i time stekao uslov da nastavi svoje školovanje i da nastavi da se usavršava van granica naše zemlje.